Pizzerija Atos. Besplatna kućna dostava od 8 sati ujutru pa sve do ponoći. Testo pečemo isključivo na bukovom drvetu. Pozovite nas i poručite na telefone 31 31 091 i 311 4427. Pizzerija Atos. Plavi taksi, siguran, brz i pouzdan. Pozovite vaš lični taksi 19805 jer jedan je pravi taksi plavi. Imate problem sa prostatom? Prostatol Bio, prirodni preparat za ublažavanje tegoba kod upale. Podmladite vašu prostatu. Poručite 011 3808 367 ili posjetite www.biomed.rs. Oslobodite se zavisnosti naočara i kontaktnih sočiva Excimer laserom. Za svega 2 minuta u lokalnoj anesteziji, bezbolno, specijalna bolnica Sveti Vid 011 328 3737. U srcu grada, u Cvijećevoj ulici broj 38, nalazi se klinika koja više od 20 godina brine o vašem srcu. Klinika Cvijećeva 38, adresa vašeg zdravlja. Došli u emisiju Zdravo jutro. Danas pričamo o tome na koji način možete da poboljšate svoje zdravlje, šta je to na što bi trebalo da obratite najviše pažnje i kakva je to formula G132 plus Natural koja delotvorno deluje na vaš organizam. Da nakit ne služi samo lepoti, već i zdravlju i kakav je to nakit Victoria White saznaćete ako ostanete sa nama do kraja emisije. Naša gošća ove nedelje je Dragana Jovanović, osnivač Life centra. Najstarije metode lečenja i uspostavljanja energetske ravnoteže u našem telu jesu fitoterapija i kristaloterapija. Najefikasnija sredstva za balansiranje životne energije u našem telu su čajevi i kristali u sudejstvu i to u tačno određenim mešavinama i vrstama koje odgovaraju svakoj čakri ponaosob. A sve o čajnoj mešavini i dejstvu kristala čućete od Danijele Torlak u narednom prilogu. Obzirom da se naše preduzeće Svet kristala i Eko Solar već godinama, da ne kažem decenijama, uspešno bave proizvodnjom srebrne koloidne vode i ispitivanjima i upotrebom u preventivi i lečenju kristalima, zapravo dodatnom energizacijom našeg tela kristalima, došli smo na ideju da napravimo 7 vrsta različitih biljnih čajeva, gde se prilikom njihove pripreme koriste kristali za dodatnu energizaciju bilja, zapravo za povećanje lekovitih svojstva tih biljaka. Naše telo ima 7 različitih energetskih centara koji u odnosu na, u zavisnosti gde se nalaze na našem telu, regulišu dotok energije do naših unutrašnjih organa i fizioloških sistema, te tako obezbeđuju njihovu pravilnu funkciju. Na fizičkom nivou naše čakra čajevi regulišu. U prvoj čakri napravili smo čaj koji se zove kundalini i ta čakra reguliše rad organa kao što su polne ćelije, kao što su lučenje adrenalina, kao i sličnih jedinjenja u nadbubrežnim žlezdama. Za drugu čakru smo napravili, to je sakralna čakra, napravili smo čaj koji se zove ekstaza i ta čakra reguliše naš kompletan urogenitalni trakt. Za našu treću čakru, to je solarni pleksus, napravili smo čaj koji se zove put moći. Ta čakra reguliše našu kompletan digestivni trakt, to znači slezinu, jetru, žuč,
Za četvrtu čakru, to je srčana čakra, napravili smo čaj koji se zove ljubav i romantičnost. Jeste, onako zvuči lepo i ta čakra reguliše naše srce, pluća, grudi, zatim žlezdu timus, koja utiče na limfni sistem, a to znači da utiče na imuni sistem. Za petu grlenu čakru napravili smo čaj koji se zove inspiracija i odgovorna je za štitnu žlezdu, takođe je odgovorna za rad organa uho, grlo, nos, glasnih žica, otežanog govora, kao i kalcijuma u našim kostima, to znači skeletu. Za našu šestu čakru, to je čeona čakra, napravili smo čaj koji se zove intuicija i ta čakra je odgovorna za rad našeg levog oka, zatim sinusa i takođe za epifizu i hipofizu, to su naše žlezde koje su takođe veoma bitne. Za našu sedmu krunsku čakru napravili smo čaj koji se zove kamen mudrosti i taj čaj nam pospešuje energetski centar, znači tu sedmu čakru, koja harmonizuje rad između leve i desne strane mozga, kao i kompletnog nervnog sistema, kao i žlezdi, epifiza i pinealne žlezde. Želim da kažem da u svakom pakovanju našeg čaja naši korisnici imaju i dobijaju dragi kamen, odnosno kristal, kao poklon i oni taj kristal mogu koristiti za kristaloterapiju svog tela. Znači, kada potroše čaj, taj kristal se i dalje koristi. Svako pakovanje sadrži 320 grama i dovoljen je za otprilike mesec dana potrošnje. Naše čajeve mogu poručiti direktno na naš telefon. Na naše telefone 063-226-624, 063-226-650 i 011-24-59-812. Evo nas u letu. Toplo, lepo vreme. Nemojte preterivati sa suncem. Znači, budite pametni, sunčanje do 10 sati pre podne, popodne posle 5 sati, adaptirajte kožu, že onda je život lep. Ako ste na suncu pametno, stvara se provitamina D2 i D3, stvara se jedan dobar vitamin D, D vitamin. Ako preterate na suncu, iz D vitamina stvara se otrov. Dokaz, kada ste preterali na suncu, pored opekotina, imali ste užasnu muku, gađenje, povraćanje, glavobolju, organizam je reagovao tako na višak otrova. Pametno se sunčajte, pripremite kožu. Da biste to ubrzali, uzmite imunomodulator G130 Natural. Potpuno dobijen od voća. Sa likopenom, sulforafanom, ganodermom, lucidom, najbolji sastojci mogući proizvodi su u Nemačkoj, proveravan kod nas, proizvod koji ulio poverenje, iako je Evropa u krizi. Kad je kvalitet u pitanju, Evropa ga je prihvatila, 12 zemalja ga je prihvatilo, širi se, proverite ga i vi. Preparat G132 Natural. Za vaše zdravlje. Usput dobijate i poklon kad kupite u našem centru, a broj telefona je 011-344-6808. Dobijate mali ekskluzivan poklon. Elektronski merač nivoa šećera u krvotoku u saradnji sa Prizmom, firma International Health vam poklanja. Uživajte u suncu, neka zdravlje bude dobro, pazite na zdravlje, život će biti dug, sadržajan, lep i kvalitetan. Victoria White nakit nije namenjen samo lepoti, već i zdravlju. Ogrlice, narukvice, naušnice, magnetna srca sačinjeni su od prirodnih materijala i neodimijumskih magneta. Terapija magnetima ima široko polje primene u lečenju u mnogim granama medicine. Milioni ljudi širom sveta, nezavisno od pola i starosnog doba, koriste prirodni delotvorni magnetni tretman želeći da nadjačaju i pobede štetan uticaj spoljašnje sredine ili unutrašnju neravnotežu koju nazivamo stanje bolesti. Njihovim korišćenjem osjetit ćete pozitivne efekte na organizam. Mogu da deluju lokalno, na obolelo mesto, a imaju i opšte dejstvo na sva tkiva jer povećavaju iskoristivost kiseonika, olakšavaju unos hranjivih materija u ćeliju, a ubrzavaju odstranjenje štetnih supstanci. Dejstvo se ogleda u skraćenju vremena rehabilitacije i postizanju boljih rezultata uz što manju primenu propisane terapije. Nema kontraindikacija, a ovakav vid lečenja nije nezavisna terapijska metoda, već je deo procesa lečenja sa neospornim pozitivnim efektima na organizam.
manje je potrebno za jedan ispunjen i zadovoljan život? Pa prvo da postavimo sebi pitanje šta to u životu trpimo da bismo živeli život kakav živimo? Šta to želimo u stvari da bude pravo u našem životu? Da postavimo sebi pitanje zašto nam je nešto važno? I da živimo u skladu sa nekim životnim vrednostima, ali koje su stvarno nama važne. Da otkrijemo šta želimo. Da budemo svesni da li to živimo što želimo ili ne. I da li živimo želje svojih roditelja, da li živimo želje onih koji su nas vaspitavali. Možda neke kolektivnog uverenja da nešto treba. A nikada to nismo ni preispitali, da li to stvarno treba. Ukoliko imate pitanja na koje želite da vam naš stručni tim lekara i farmaceuta odgovori, pozovite broj našeg call centra 011-22-02-869 i u nekoj od narednih emisija očekujte odgovor. Uživajte u današnjem danu.